Aldine, šta bi danas mogli snimat? Pa šta ćemo igrati? Pa šta? Nemam ideje. Je Knack, The Veteklub, kako se kaže, Drive klub, valjda. i na PlayStation 4, ali neće baš uskoro biti auta Veteklub, ne znam. Biće Rebel, kako se kaže. Rebel. Da, Kriđić, Kruđić, to sam snimao, to će isto biti, Happy Wheels, bla bla, će biti. Snimat ćemo Minecraft, GTA Ne, i... to ću ja, ti. Dobro, Samo to je to. to. To bi Aldin htio snimati za sebe, ja bih htio snimati nekako... Drži. Ja bih htio snimati na PlayStation 3 Minecraft, GTA 5, Battlefield i FIFA Vodka Brazil. Što se tiče vlogova, to možda nekad kako igram nogomet, kako Aldin i ja igramo kickball, to ti je nogomet. To je to, ali to sam pada na pamet. Šta bi mi još mogli snimati? Čuj, tek 1 minutu traje, mi to završili. Ne, šta bi mogli još snimati? Da, znam. Trebali bi vi napisati u komentari šta bi trebalo snimati. Jer mi nemamo baš neke ideje. Tako da, pišite dole u komentare. Ćao Buraz, keep smiling Buraz. Ćao. Ćao, lajkujte video.